Jej, vrijeme za odmor. Idem na bazen. Niko ne može da uđe u bazen. Jej, idem da plivam. Oh. Pravilo bazena, ne može niko da pliva. A zašto ne? Prvo moraš da raspremiš svoj krevet. Zaboravio sam. Oh, nije dobro. Gotovo. Namestio sam krevet, mogu li sad u bazen? Da li si oprao zube? Zaboravio sam. Vrijeme je da operem zube. Ok, peremo zube. Savršeno. Oprao sam zube, mogu li sada u bazen? Da li si doručkovao? U pravu si, moram da jedem. Ne. Vrijeme za doručak. Yummy. Sada mlijeko. Vrijeme da jedemo. Yummy. Gotovo. Obavio sam sve zadatke. Mogu li sada u bazen? Naravno. A gde ti je odeća za kupanje? U pravu si. Odmah ću se presvući. Nema kupaćeg, nema bazena. Vrijeme je da obučem svoje odijelo za plivanje. Vrijeme je da ga obučemo. Gotovo. Mogu li sada da plivam? Ovo je dobro, sada možeš. Pa čekaj, da li si koristio kremu protiv sunca? Izvoli. Sada ću je staviti. Ukoliko ne koristiš kremu, tvoje lice može da postane crveno. Gotovo. Ok, sada možeš. Jej! Samo malo. Da li si ti očistio bazen? Upravo si. Evo. Čistim. Ok. Svaka čast, Alex, samo nastavi. Još. Ok, sada je čisto. Hajde, zabavi se. Jej, konačno! Šta je sad? Uživaj u plivanju.